Koga je sramota? Koga je sramota? Nema veze, pričaš uprkos tome. Ja sam uvek imala problem da pocrvenim čim progovorim, pa se to prevaziđe. Ajde. Aha, naravno. Ja sam Aleksandra. I ja bih želela da postanem nastavnica engleskog ili srpskog jezika. Okay. Vala bih da putujem po drugim zemljama, da govorim što više stranih jezika, jer mi interesuju jezici najviše. Okay. Tebe smo preskočili. Ja bih hvala da budem farmaceut. Kako se zove? Okay. Katarina Marjanović. Znači to napisao. Ok, ok. Ajmo dalje sa kačketom. Ja sam Katarina. With what?